Gospodin Đovidanović, juče je održan skup, protestni skup advokata u Beogradu. Prema nekim rečima bilo je oko 4000 vaših kolega. Vi ste prisustvovali skupu, pa ajde da čujemo neke vaše impresije sa skupa. Pa ovako, zaista je bilo impresivno videti toliki broj advokata ispred vlade. Bilo je više od 4000 advokata. U toj opštoj gužvi jedina zamerka naša što nije bilo ozvučenja. Ono što je govorio predsednik advokatske komore Srbije Dragoljub Đorđević novinarima, mi to jednostavno nismo mogli da čujemo zbog opšte gužbe i zbog nedostatka ozvučenja. Ali utisci su zaista impresivni videti onoliki broj advokata na jednom skupu koji su istreni i dosledni u zahtevima da do kraja jednostavno radi se o tome da advokati znaju šta hoće, advokati su u pravu. Odredbe ovih zakona koje mi osporavamo ocenjene su i od strane društva sudije kao neustavne. Po mojoj nekoj informaciji koja ne mora da bude tačna, podneto je 21 inicijativa za ocenu ustavnosti ovih odredaba zakona i naravno da mi svi sa nestrpljenjem očekujemo i odluku Ustavnog suda, jer od odluke Ustavnog suda zavisit će i naša odluka o daljem protestu. S obzirom na to da ste zahtev proširili, pored smene ministra pravde tražite i smenu predsednice Ustavnog suda, kako mislite da će ta problematika sada, u kom pravcu će ona ići s obzirom da upravo od Upravnog suda tražite verodostojnost odredaba ovih zakona koji su sporni u vašem slučaju? Tako je, zahtjevi su prošireni, traži se i smena predsednice Ustavnog suda. Javnost dobro zna razloge zbog čega se traži smena predsednice Ustavnog suda. Pre svega zbog činjenice da je ona iznosila svoje lične stavove u ime Ustavnog suda, čime je na neki način prejudicirala po stavu advokatske komore, prejudicirala je odluku Ustavnog suda. Zbog toga je i zatražena njena smena. Kako će sve to dalje da se odvija, na koji način i kada će Ustavni sud da reši po tim podnetim inicijativima, ja u ovom trenutku zaista ne mogu o tome da se izjašnjavam, s obzirom na veliki broj predmeta koji treba Ustavni sud da reši i s obzirom na činjenicu da se traži i smena predsednice Ustavnog suda, ali definitivno naš je zahtev da ona bude smenjena, a kako će dalje proces da se odvija, to ćemo da vidimo. Juče ste definitivno pokazali jedinstvo, naravno i odlučnost u istrajanju ka razrešenju vaših zahteva. Koji su po vama neki dalji koraci na koji će se odlučiti Advokatska komora Srbije? I juče i u proteklom periodu, počev od početka protesta, ja samo da podsetim, advokati protestuju od 17. septembra, znači više od mesec dana, zaista je pokazano jedno jedinstvo i jedna solidarnost. Nikada advokati nisu bili složniji i nikada u istoriji advokature obustava rada nije duže trajala. Koji su naši sledeći koraci? U ovom trenutku ja nemam nikakvu informaciju. Jednostavno, znate da juče posle ovog naših protesta ćutanjem, kažem protest ćutanjem jer ni posle mesec dana niko nije odgovorio na naše zahteve, pa smo se i zato i odlučili na takav oblik protesta, da se na ćutanje odgovara ćutanjem. Još uvek se sređuju utisci i o daljim aktivnostima, o daljim oblicima protesta, mi ćemo da budemo obavešteni od strane naše advokatske komore Srbije, pre svega od advokatske komore Niš, i naravno o tome će biti i javnost obaveštena. Nešto mi je palo pre neki dan u oko, listajući te tekstove vezane za štrajk advokata. U jednom tekstu, posebno u Vojvodini, advokati su se organizovali da pomognu solidarno kolegama, s obzirom da ste sada bez posla, trenutno nemate izvore prihoda.
da se novčano pomogne pojedinim advokatima? Da li postoji takva neka inicijativa u Pirotu i da li postoje takvi slučajevi advokata koji sad, na primjer, traže tu neku, odnosno da li bi im potrebna bila takva pomoć? Sigurno je da postoje problemi. Pre svega misli se na mlađe advokate. Mlađi advokati imaju problema, naravno imamo i mi problema sa, da tako kažem, dužim stažem u advokaturi, ali početnici advokati zaista imaju finansijskih poteškoća s obzirom na činjenicu da više od mjesec dana ne radimo, ja opet kažem, i građani naravno trpe zbog toga. Tačno je da u Vojvodini jeste pokrenuta inicijativa, ali ovi problemi o kojima vi sada pitate ne rešavaju se u okviru zajednice advokata u Pirotu, već u okviru advokatske komore Niša. Na sednici upravnog odbora, koja je održana pre neki dan u Nišu, jeste bilo reči o tome. Jeste bilo reči o tome da se pomognu mlađi advokati. Konačna odluka o tome nije doneta, ali inicijativa i solidarnost i u tom delu postoji. Naravno, ukoliko se štrajk bude još nastavio, to će definitivno, ja pretpostavljam, se realizovati. Tako je, ukoliko se štrajk bude nastavio, to će biti realizovano. Sigurno da, kažem, advokati su jedinstveni, solidarni su u svakom pogledu, pa će i u tom delu biti solidarni svako ko se bude obratio za pomoć. Sigurno će biti određeni neki kriterijumi na osnovu kojih će ta pomoć biti dodeljena pojedinim mlađim kolegama, mislim pre svega na njih i sigurno će biti uslišene njihove molbe.